kupimo kuću na selu i da se preselimo u selo. Najveću odluku je imao sin Bogdan, koji je bio od malena zaljubljen u životinje, i mi smo hteli da ga podržimo u tome i ispunili smo mu jednu želju. I to je bila u početku, znači, igranje što se tiče Bogdanovog djetinjstva, a sada smo to prihvatili kao jednu ozbiljnu stvar i borbu za opstanak i za zanimanje koje, sa kojim se bavimo poljoprivredom. Rođen sam u Kikindi, gde sam odrastao i završio osnovnu školu. U Kikindi smo živjeli u stanu na četvrtom spratu, što za mene predstavljalo veliki problem. Nisam to nikako prihvatao, nisam mogao da se naviknem, jer sam oduvek želeo i težio da živim na selu, da se bavim poljoprivredom. Posle završene osnovne škole odlazim u Futog, gde upisujem srednju poljoprivrednu školu smer veterinarski tehničar. Po završetku te škole razmišljamo o studiranju veterine ili poljoprivrede, međutim, baš u to vreme nekako jedan dobar očev prijatelj nam je predložio da kupimo kuću na selu. Roditelji su to hteli, ali ja sam najviše doprineo, jer sam video ostvarenje mog životnog sna da odem na selo, da počnem da se bavim poljoprivredom, jer sam smatrao da je to perspektiva i da to obezbeđuje neku egzistenciju i opstanak. Tako smo i uradili. 2001. godine smo kupili kuću sa zemljom, odnosno jedno imanje u selu Sajanu, i preselili se tamo. Ja sam rođena u Kikindi. Kada su moji roditelji odlučili da kupe kuću na selu, ja sam bila sam relativno mala, imala sam 10 godina i prosto nisam shvatila tu situaciju tako ozbiljno. Ja sam više bila za to da ostanem u gradu i da živim u stanu. Međutim, kako je vreme odmicalo, meni se razmišljanje menjalo i jednostavno sam sad došla do tog zaključka da je selo ipak nekako bolje i da može mnogo bolje da se živi, i plus toga možete da steknete nešto svoje i da zaradite. Tako da grad ko grad, blizu je tog sela, tako da uvek možemo doći u grad, ali mislim da je život na selu mnogo bolji i kvalitetnije može da se živi na njemu. Što se tiče priče povratka ljudi na selu, tu u potpunosti podržavam priču mojih prethodnika, zato što mislim da je život na selu mnogo kvalitetniji nego život u gradu, i sam sam bio deo tog života u gradu. 25 godina sam živeo sigurno u jednom od najlepših delova grada Novog Sada, Limanu 1. Isto, slična nam je priča. 25 godina smo živeli na Limanu 1, posle toga sam ja bio taj koji je inicirao to da prodamo stan i kupimo kuću bilo gde na selu. Imali smo sreće i kupili smo kuću u jednom predivnom selu koji se zove Ledinci, koji su udaljeni 10 km od Novog Sada. Smatram da je život u gradu jako brz. Kao što vidite, zgrade iz dana u dan niču, zelenila sve manje, i to mi faktički ne odgovara, i zato sam se odlučio da odem na selo i podržavam sve mlade u ovoj državi koji hoće da se opredele za to da žive na selu, jer mislim da je to budućnost i ove države, i mislim da je mnogo kvalitetnije nego život. Kada smo odlučili da dođemo na selo i bavimo se poljoprivredom, bilo je problem odlučiti i naći kuću adekvatnu za taj posao. Moj otac je imao prijatelja koji je sticajem okolnosti živeo ovde i bavio se time, pa nam je on predložio da kupimo ovu kuću. Evo, otac može da kaže kako je to teklo. Da, to je jedan prijatelj, mi smo ga zvali Čiča. On je mene predložio, bili smo strašno dobri drugari, i predložio mi je da kupimo kuću i sa zemljom, i to smo i uradili, a najviše na nagovor Bogdana, pošto je on strašno želeo da dođe na selo da se bavi sa poljoprivredom. Cena je bila dosta pristupačna,
kuća je bila prazna 5-6 godina, niko nije živeo, a inače u ovom selu su kuće dosta jeftine i mi smo to platili 10.000 maraka, bilo je sa zemljom. Kad sam ja dobio ovaj predlog mog drugara da kupimo ovu kuću, ja sam prvo što sam uradio je konstatovao sam suprugu i sina i oni su sa oduševljenjem to prihvatili. Došli smo prvo da pogledamo kuću, da vidimo i oni su sa oduševljenjem to prihvatili i normalno onda smo došli do te realizacije. Normalno kuća je bila 5-6 godina napuštena, znači nije to bilo za stanovanja i tu nije bilo ni dvorište uređeno i dosta smo mi toga uradili. Jedno vreme nije bilo lako. Znači, ćerka je devojka, mlada devojčica bila koja je završila 8. razred, krenula gimnaziju, ostala je u stanu. Ostala je moja majka, nažalost, sama u svojoj kući. U međuvremenu mi je otac umro. Bogdan je ovde došao, znači da radi punom kapom, što bi rekli, a suprug je bio još uvek zaposlen i na jako, jako odgovornom mestu. Dolazeći u ovu kuću, prvo što me jako obeshrabrilo, to je prostor gde bi ja trebala da kuvam, koji je bio zemljani pod. Kupatila nije bilo, a mi se bavimo stočarstvom, znači morali ste prvo kupatilo napraviti. Kupatilo je dosta veliko, ali nije ni loše zbog toga, jer to su ljudi koji su tu sušili meso. Mi smo pretvorili u kupatilo i onda sam krenula sa kuhinjom. Stavili smo pločice. To je neki izdatak bio koji je bio neophodan da bi u ovoj kući moglo da se živi. Gledala sam zidove, videla sam neki izbledili moleraj, jer to su ljudi Mađari koji imaju dušu i oni vole šareno. I zamislite, raspitam se i saznam da postoji jedan mlad čovek koji se zove Joži, koji vam kreće pastelno i ne znam kako god, ali ako ga vi pozovete i kažete mu ja želim ovako, on vam učini kako vi želite. Tako da je, ako možete da snimite, čak sam imala i neke predloge kad je neko došao, kaže pa zatvorite to. Ja kažem napravimo stan od stare kuće od 150 godina. Da zamislite da ja ove grede sakrijem. To bi jako bilo strašno. I onda dođe moj dragi mladi čovek moler, Joži, ja kažem Joži, samo da se uklapa u ovaj tison jeftini koji sam ja kupila. I da mi obojiš grede i on to uradi. Eto, koliko vidite, jer ova kuća ima definitivno svoju dušu. Kad smo kupili kuću, u prvi mah mi nismo puno ni razmišljali da ćemo tu nešto raditi. Čak smo se malo izezali, mislili smo da dođemo tako za vikend malo na riblju čorbu da i tako nešto. Međutim, Bogdan je tu onda glavnu ulogu odigrao. On je krenuo i mi smo to prepoznali da počinje da se bavi poljoprivrednom proizvodnjom i da gradi ovdje neko poljoprivredno gazdinstvo. I mi smo onda iskoristili jednu mogućnost, uzeli smo kredit od garancijskog fonda iz Beograda i počeli smo da gradimo objekat, to je ovaj objekat za uzgoj svinja. I to smo uradili. Dobro smo prošli, znači to je bio jedan povoljan kredit na 5 godina, 2 godine grace period, tako da smo uspeli i da vratimo taj kredit. I nešto smo tu krenuli sa proizvodnjom
svinja. Imali smo naše krmeče i uglavnom smo proizvodili prasad i prodavali smo prasad. I priplodni materijal. Ovo je stari kotarka i svinci gde smo počeli. Tu je bilo neke 2-3 krmače zatvorene koje smo mi prasili. Kasnije smo ih tamo uštali i prasili i proizvodili prasad i priplodni materijal. Dok nismo počeli, kako je otac rekao, da pravimo i gradimo farmu malo savremeniju. Tako da smo napravili prvo prasilište, onda odgoj, kavezni sistem, odgoj prasadi i na kraju tov za 200 komada tovljenika u turnusu. E, onda sam ja krenuo, moja zamisao i želja je od uvek bila da se bavim govedarstvom. Krenuo sam da kupujem od jedno tele, pa kasnije junicu, pa 2, 3, 5 i tako da smo sada došli na nekih 20 krava muzara koje držimo. Imamo tu malo junica priplodnog materijala za nas koje tele i to je to. Ovo je objekat za svinje, znači konkretno za prašenje krmača i odgoj prasadi. To je ono što sam i rekao ranije, da smo iskoristili taj kredit od garancijskog fonda. Znači, objekat za prašenje krmača, ukrštenja. Tu smo dosta uradili što se tiče grejanja, prasadi i rešetkastog hoda. Tako da imamo dobre rezultate što se tog tiče. Isto i za odgoj prasadi posle zalučenja. Ovo je sad druga faza. Znači, posle odgoja prasad se preseljavaju u objekat za tov i trenutno tovimo oko 150 komada tovljenika. Šta da kažem, dosta je teška situacija. Nije teško da se proizvode, nije teško ni raditi, teško je prodati svinje i teško je naplatiti. Tako da najveći su problemi oko toga. Snalazimo se što se tiče ishrane svinja sa mlekarom iz Mokrina, imamo saradnju. Koristimo i surutku u ishrani svinja, što nam smanjuje troškove ishrane za jedno 30%. Je manji utrošak hrane i na taj način nekako opstajemo. Inače, ne bi se isplatilo da radimo sa koncentrovanim hranjivima. Rekao sam da je veoma teška situacija što se tiče svinjogojstva. Kod nas iz godine u godinu se smanjuje broj svinja. Sve, čini mi se, naopačke postavljeno. Jednostavno, zadruge više ne funkcionišu, udruženja isto ne funkcionišu, asocijacije, klanice su privatne, puno ima klanica, veliki je uvoz svinjskog mesa, tako da mi smo prosto napušteni proizvođači svinja i pitamo uvek, sva ministarstva pitamo kad će konkretno da prekine svinjsku kugu, vakcinaciju i kad će da izjednače sa Evropskom unijom rok čuvanja mesa, da ne bi uvozili meso iz Evropske unije koje je istekao rok. Međutim, očito da proizvođače svinja niko ne sluša i dalje se vodi pogrešna politika. Iz dana u dan, iz godine u godinu,
broj svinja se smanjuje. Mi smo prepušteni sami sebi i pitanje je samo vremena kad će da se to ugasi proizvodnja. Za ishranu svinja na gazdinstvu sami spravljamo hranu. Koristimo naš energetski deo što se tiče kukuruza i žitarica i drugih nekih mlinskih otpadaka. A uz to koristimo i tečnu surutku proizvođača Mokrin mlek iz Mokrina. Poznato da je surutka veoma dobro hranivo za svinje. Surutka je energetski deo obroka i ona sadrži u sebi laktozu, sadrži neke veoma bitne aminokiseline koje utiču na stvaranje imuniteta kod svinja i svinje su puno zdravije, puno su otpornije, puno brže rastu, manje troše hrane i zaklane svinje imaju puno kvalitetniji trup i odnos mesa i masti. Tako da mi na gazdinstvu imamo uštedu otprilike od 25 do 30% u utrošenom koncentratu za kilogram prirasta kod svinja. Mi se sad nalazimo na farmi Mokri mleka, to je govedarska farma, ali uz ovu farmu mi imamo jedan naš porodični stalaž gde proizvodimo tov svinja i priplodne krmače sa farme Mokrina i mi želimo da proširimo. Dogovor je sa gospodinom Lazom, pošto on od nas vuče surutku već 16 godina, dogovor je da on nama pomogne malo uzgoju, da povećamo uzgoj svinja, da bi svu surutku potrošili, ali ima nešto novo što će nas možda izvući ove godine. U dogovoru sa IPAR fondovima trebalo bi da dobijemo neka sredstva, projekat je u toku, da se surutka zgusne i da bude daleko jeftiniji prevoz te surutke, zato što do sada Laza vuče kamionom i ima samo za dva dana surutku ili možda samo za jedan, a u buduće od ukupne količine surutke, koliko proizvodimo mleka, iće dobar deo će se pretvarati u vodu koja će služiti za ponovno pranje kamiona i ta zgusnuta surutka će moći da dođe do svakog našeg dobavljača mleka u nekim sudovima koje ćemo mi osmisliti, tako da ćemo, pošto ne možemo mnogo više da platimo mleko nego što plaćamo seljacima, mi ćemo im dati uslugu za zgusnutu surutku i na taj način ćemo nadoknaditi tu nisku cenu mleka za koju mene duša boli, jer zaista je tako teška situacija, veliki je uvoz, ne možemo da se izborimo za veću cenu sira i mi smo sa njima, oni su uz nas, pokušat ćemo da se prilagodimo još nekim klanicama, za sada ja prodajem svinje u jednu klanicu Zmajevac, tako da sa njima imamo dobru saradnju, a u buduće ćemo se organizovati sa našim ostalim seljacima da i mi dajemo surutku koja je veće gustine i da oni uštede isto kao i Laza sa 25 do 30%. U razgovorima sa IPAR fondom ja sam bila prijatno iznenađena jer kao žena preduzetnik rečeno mi je da će mi se priznati 65% ako uradim taj projekat, a za projekat ću snositi samo 1%. Ja do sada nisam mogla, imam počet projekat, ali nisam mogla da isfinansiram i ja jedva čekam 1. septembar da počnu prvi radovi, a onda tek sam saznala da ću imati uštedu u vodi, zato što ja sad imam trošak vode koliko i struje. Ja svu surutku koristim za obnovivu energiju, a to je jedan od uslova da mi se i smanji, da mi se poveća pomoć od IPAR fonda. Ako imam uštedu energiji, ja imam veliku uštedu energije, ne mogu da izmerim. Možete misliti kad ja potrošim više vode, para za vodu nego za struju. Za okruglim stolom sa premijerom u Kovačici nam je obećano da će nam, što me najviše obradovalo, pomoći u besplatnom reklamiranju naših proizvoda. I kad to bude bilo besplatno, mi ćemo moći da naš proizvod, pa bilo da je to sad sir, kiselo mleko, moći će da dođe do svakog kupca bez preprodavaca.
Kao što smo rekli, uz kuću smo kupili ovih 6 jutara zemlje i kasnije godina smo otkupljivali susedne parcele koje su bile do nas, tako da smo sada imamo jedan kompleks od 11 jutara. Trenutno je zasejana detelina lucerka koju koristimo za ishranu krava muzara. Planiramo da povećavamo površine pod detelinom iz razloga tog što još parcela ima, ljudi izumiru, deca to prodaju, tako da bi mi mogli da zaokružimo neki posed ovde na 21 jutro da bude u komadu. Što se tiče, zanimljivo je proizvodnje mleka, mi imamo ovdje idealne uslovi za proizvodnju organskog mleka. Jer imamo pašnjak, imamo krave koje izlaze napolje i lucerku isključivo đubrimo osekom i stajskim đubrivom. Tako da su to idealni uslovi da se proizvodi organsko mleko koje znamo da je skuplje od ovoga običnog mleka. Kao što smo rekli, proizvodnja svinja varira cena i sve to, pa smo se odlučili na proizvodnju mleka. Ovde trenutno imamo sada 17 krava na muži, dve junice i dva ženska teleta. I treće je danas novorođeno, pre sat vremena. Što se tiče proizvodnje mleka, mi imamo nekih 400 litara mleka dnevno. To nam je proizvodnja, s tim da je tendencija da povećamo broj krava, broj muznih krava, da bude nekih 600 litara mleka dnevno. Krave su sve umatičene. Što se tiče rasnog sastava, tu je dominira crveni holštajn i crni holštajn, ima i koji simentalac. Krave borave u štali tokom zime, a od aprila mjeseca do oktobra izlaze, imamo pašnjak koji je ograđen električnom ogradom. Krave tamo borave, šetaju, pasu i budu izložene suncu, svetlosti. Tako je proizvodnja rentabilnija i krave su zdravije i otpornije. Što se tiče mlekare Subotice, njima predajemo mleko. Zadovoljni smo cenom, zadovoljni smo isplatom cenom, baš i nismo. Cena je sada takva kakva je, ali dobro, mi ne vredi nam da se žalimo, moramo biti optimisti. Naše je da radimo i da proizvodimo. Treba biti optimista i verovati u bolje dane da će doći za stočarstvo. Ja sam završio srednju veterinarsku školu u Futogu, tako da što se tiče nekih poslova ovdje, zdravstvene zaštite oko svinja i krava, to obavljam ja. To nam u mnogome olakšava u proizvodnju što se tiče finansijske strane. Tako da, ali kažem, nema potrebe, krave su šetaju, izložene, nema nekih potreba radi lečenja, samo je preventiva u pitanju. Ovo su telad pred odbiće, oba ženska od dobrih krava, tako da najverovatnije da ćemo da ih ostavimo za dalji priplod i proizvodnju. Jedan od najlepših događaja ovdje kod nas na farmi je kada na sve dođe malo telence. Evo, kao i ovaj put, sat vremena pre vašeg dolaska, krava se jedna junica se otelila je žensko tele, tako da je na sve došla devojčica jedna. Ova još je mokra, trebala bi malo da se osuši. Thank you.